Više tužilaštvo u Beogradu dalo je zahtev policiji da prikupi potrebne informacije i obaveštenja o slučaju Lazara Lešnjaka koji tvrdi da ga je mučio Marko Bastać. Lešnjak je izneo tvrdnje i o Bastaćevim kriminalnim aktivnostima za vreme obavljanja funkcije predsednika opštine Stari Grad. Bastać je inače venčani kum Lazara Lešnjaka i predsednik gradskog odbora stranke Slobode i pravde. Portparolka tužilaštva Irena Bjeloš izjavila je da se u tom slučaju vrše sve neophodne provere. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Gost emisije je zamenik gradonačelnika Beograda, Goran Vesić. Gospodine Vesiću, dobar dan i vam. Dobar dan. Pre nego što porazgovaramo o temi iz najave, izjavili ste da će od 18 sati putnički javni saobraćaj na Trgu Republike biti uspostavljen u celini. Preslaganje kocki je završeno. Da li je sve spremno za saobraćaj? Pa jeste, za nešto malo više od sat vremena, znači biće pušten kompletan saobraćaj na Trgu Republike, znači završeno je preslaganje kocki na kolovozu. Ja sam pre oko 40 dana dao rok izvođaču da za 40 dana završi preslaganje kocki, jer nije bilo normalno da kocke budu urađene tako da ne mogu da koriste biciklisti i motociklisti taj kolovoz, jer naša politika u gradu je da dajemo prednost biciklističkom saobraćaju i zašto bi onda mi radili oko 100 km biciklističkih staza, zašto bi trenutno bio u toku tender za javne bicikle da uvodimo 900 javnih bicikala, a onda u centru grada na delu kolovoza, pored samog našeg centralnog trga, taj deo kolovoza ne mogu da koriste biciklisti. Oni su te kocke presložili, iscrtane su biciklističke staze i sada će naprosto svi učiniti učesnici u saobraćaju moći da koriste kolovoz. Mislim da je ovo veoma važno. Mi kao grad treba odgovorno se odnosimo prema onima koji vrše radove. Oni ulice treba, ili su sve radove druge koje rade za grad, da predaju u stanju koje će omogućiti da se ta javna infrastruktura koristi. Srećan sam što danas smo imali ceo dan od 2 sata biciklističko udruženje, bicikliste, decu na rolerima, koji su poligone za bezbednost saobraćaja, koji su naprosto to dobro prihvatili. Sećam se da su čak i neka biciklistička udruženja koja su znala često da kritikuju grad, nekad s razlogom, nekad po meni ne, ali uvek sam s pažnjom čitao ono što su oni govorili. Često sam i sam video da neke stvari treba popraviti, jer oni se naprosto nalaze na ulici i kao biciklisti znaju gde postoje problemi. Što su prihvatili ovo i što su to proglasili svojom velikom pobedom, jer to jeste i njihova pobeda kao građana Beograda i pobeda grada. Jer smo na ovaj način pokazali da moraju svi radovi da se vrše tako u skladu sa time da sva javna infrastruktura bude dostupna svim građanima. A što je sa ugovorom, gospodine Vesiću? Saveza za Srbiju vas optužuju da nećete da objavite ugovor sa kompanijom Štrabak. Vi ste to demantovali, ali detalji ugovora se još ne znaju. Ugovor će biti objavljen danas tačno 18 sati kada bude pušten saobraćaj. I od 18 sati svi koji žele mogu da pročitaju ugovor. Inače, da vam kažem, taj model ugovora je već odavno bio objavljen, pošto model ugovora je isti kao potpisan ugovor. Sad će ti koji ne znaju ništa, da ne kažem neku goru reč za njih, koji inače nisu znali da pročitaju model ugovora, moći ta isti model ugovora, pošto kada objavljate javnu nabavku, vi objavljate model ugovora i to ne može da se menja, videti isti taj model ugovora samo sa potpisima. Ali, kada kažem, što bi naš narod rekao, dokon popi jari će krstiti, to vam je otprilike tako. Ugovor će biti objavljen. Ono što ja mogu da vam kažem, ugovor je nešto oko 768 miliona dinara bez PDV-a, to znači nekde oko 6,3 miliona evra. To znači da mnogo manje od onih gluposti koje smo slušali i od Đilasa i od Zelenovića, Basta, seća se ono 12 miliona, 10 miliona, 15 miliona, znači kod njih su te, oni to tako olako pričaju milionima, pošto očigledno za njih to nije neki novac, za nas jeste i mi se time bavimo. Hoće li biti prebačena ta cena ili ne? Ne, neće biti prebačena. Ugovor ćemo objaviti sa cenom koja jeste u ugovoru, ali će do kraja godine biti sravljeni svi viškovi i manjkovi radova, znači napravljen konačni obračun. Ono ja što mogu sa sigurnoću da kažem građanima, to je da će ta cena konačno biti niža od cene u ugovoru, vidjet ćemo koliko niža, tako da i to i samo objavljenje ugovora će pokazati kakve gluposti su ljudi pričali, da ne pričamo o tome kako je kvalitet kocki. Znači, takve gluposti, tu količinu laži odavno niste mogli da vidite, ali inače to se inače dešava kad su svi radovi u Beogradu. Sećate se laži koji su pričali o fontani na Slavi, pored koje sada nema turiste koji ne dođe da se ne slika. Sećate se laži o Beogradu na vodi. Navili ste da će Direkcija za građevinsko zemljište podneti tužbu protiv svih političara koji su lagali. Tako je, sačekat ćemo da se objavi ugovor, sačekat ćemo se do kraja godine završi konačni obračun, a onda će Direkcija podneti tužbu protiv tih lažova, jer mislim da
nije normalno da se laže i to da se svesno laže kao što su radili, pa će lepo na sudu da objasne zašto su, na osnovu kakvi su to podataka mogli iznose lažne veste. Na koga konkretno mislim? Ja mislim na Đilasa, mislim na Bastaća, mislim na Nikolu Jovanovića, na te sve Đilasove plaćenike, mislim na onog Zelenovića, nesrećnika iz Šapca, koji je kao gradonačelnik Šapca trčao manje više vremena provodi čovjek u Beogradu nego u Šapcu, obigravajući kao luda nasta od gradilišta do gradilišta i pričajući gluposti. Tako da mislim da je vreme da to da objasnim. Mislim da svako treba da ima odgovornost za javno izgovorenu reč, a pogotovo oni koji su političari, koji neki ljudi slušaju i onda koji prevare neke ljude, pogotovo ako ne pričaju istinu. Dobro. Tako da, danas u 18 sati Trg Republike će, kolovoz oko Trga Republike će ponovo biti dostupan za korišćenje svim učesnicima u saobraćaju i javnom prevozu i automobilima, ali i biciklistima i motociklistima, što je, mislim, posebno važno. Ugovor na sajtu od 18 sati i konkretno kompletna cena, dakle, do nove godine. Ok, ono što se juče dogodilo je ispovest Lazara Lešnjaka, venčanog kuma predsednika opštine Stari Grad i potpredsednika Stranke slobode i pravde Marka Bastaća, koja govori o najgorem vidu kriminala i korupcije. Pre nego što nastavimo razgovor, ja bih zamolio režiju da pusti snimak, da pusti deo zapravo ispovesti Lazara Lešnjaka, da pogledamo još jedno. Sa Markom Bastaćem se znam od 2006. godine. Upoznali smo se u Demokratskoj stranci, u Demokratskoj omladini. Tu smo sarađivali, postali venčani kumovi, to jest on i meni bio kum na venčanju. Kao čovek od poverenja, njegov kum, pratio sam bespravnu gradnju, odnosno građevinsku inspekciju na Starom Gradu i bespravni graditelji su mogli da sagrade nešto u srcu Dorćola uz određenu finansijsku nadoknadu koju sam ja bio dužan da preuzmem i odnesem Marku. Bilo je nekih desetak primera, čini mi se, u mom mandatu i mislim da se to meri nekim desetinama hiljada eura sve skupa. Nažalost, tu kreće moj pakao od života jer sam u jednom momentu jedno tih koverti zadržao za sebe. Pozvan sam na sastanak od strane Marka Bastaća te noći, kada smo seli, kada nas je vezao, rekao je, sada ćemo da idemo u jedan kviz, postavljat ću vam pitanja. Prvo smo svi mislili vjerojatno da je šala, ali bili smo vezani i rukama i nogama. Posle dva ili tri pitanja, kada su Dejan i Andrej odgovorili da ne znaju tu osobu narednu koju je naveo, odvezu jednog i drugoga, mene ostavio. Bio sam udaran prvo onim kanapom za preskakanje. Bio sam šiban, dakle, po telu. U jednom trenutku sam i pao sa svetom stolicom dole, ležao na podu jedan period. Najteže mi je palo te noći, da li ću se čitav vratiti kući, šta će dalje biti sa mnom i sa mojom porodicom, ali prvo, kako će se završiti ta noć, da li ta noć ima kraj, šta oni žele, jer mi je rečeno da ništa ne smem da govorim nikome, da ništa ne smem da kažem kući, da ne bih imao, da ništa ne smem da kažem policiji, da ne bih imao gadne probleme, ja i moja porodica. Ukazivali ste da je Bastać pokrao opštinski budžet, da je petinu novca građana prebacio na račune privatnih firmi. Govorili ste i o tome kako je sportski centar 25. maja Milan Gale Muškatirović ostavio sa milion evra duga, ali ako se navodi Lazara Lešnjaka ispostave tačnim, ovde u pitanju je sistematska pljačka. Dakle, jedne stranke na vlasti, odnosno njenog visokog funkcionera. Iznuda novca, korupcija na najvišem mogućem nivou u jednoj gradskoj opštini. Lazar Lešnjak je dobio status uzbunjivača od strane grada Beograda. On je grad u Beogradu prijavio korupciju u opštini Stari Grad. Opština Stari Grad je deo grada Beograda. Tako da će, naravno, tužilaštvo i policija i sud proveriti navode Lazara Lešnjaka. Ono što ja želim da vam kažem, to je da mislim da su posle njegovog javnog svedočenja maske, kad su u pitanju Đilas i Bastać, pale. Pokazalo se da oni nisu politička organizacija, su nijedna kriminalna organizacija koja se ponaša onako kako se nikada nije ponašala ni jedna politička stranka u Srbiji. I sad je postalo jasno zašto su i Dragan Đilas i Marko Bastać organizovali i uništavanje gradske imovine svih ovih meseci, a znate šta se dešavalo, i napade na radnike u komunalnom sistemu, što se nikada u istoriji Beograda nije desilo da neka stranka napada komunalne radnike. Ako se sećate, pokazalo se zašto su organizovali moj linč ispred pokušaja linča ispred Galije Progres zajedno sa narkodilerima koji su dovodili sa Karaburba iz Vranja. Pokazalo se zašto su palili
imali knjigu, pokazalo se zašto su uništavali imovinu grada, zašto su pokušali da spreče se završe radovi, jer je očigledno čitava njihova politička strategija zasnovana na tome da se predstave kao borci protiv vlasti, kako bi sutra, kad bi se otkrile njihove kriminalne radnje, mogli da kažu, pa evo, to se dešava zato što su oni, eto, politički protivnici, a ne zato što su lopovi. I slučaj Lazara Lešnjaka je važan, jer prvi put iz njihovog okruženja neko progovorio i jasno rekao šta rade. A to je sistemska korupcija, kao što ste mogli da čujete, to je uzimanje para na semu, pa čak i od predstava za decu. I to ste mogli da čujete u tom, to svi smo mi čuli kad smo to gledali. Znači, čak i od predstava za decu. Neverovatno delo je, kažu da nije bilo mita, pa je zbog toga, ako je istina, dakle, to što govori Lazara. I ono što je najstrašnije, činjenica da predsednik jedne opštine, Stari grad, u Beogradu, u Srbiji, Marko Bastać ima svoj privatni zatvor i ima kriminalce koji, znači, svaku komu se suprotstavi mogu da pretuku. To je svedočio njegov kum. Ako je u stanju da pretuče kuma i da uradi ovo kuma, zamislite šta bi bio u stanju da uradi običnim građanima. I kada je i Aleksandar Vučić, a ja i drugi, kad smo govorili o tome pre nekoliko meseci, da je Bastać saradnik crnogorske mafije, tada sećate se koliko se bunio Bastać i pričao kako to nije tačno, kako se njemu ugrožava bezbednost. Pa ne, on je taj koji ugrožava bezbednost ljudi. Pogledajte šta je uradio kumu. Ovo što je uradio, to je kao i scena iz filma Kum. Kao da je umislio da je on šef meksičkog narkokartela, pa ne znam, odseca glave ljudima. To se nije desilo nikada u istoriji političkoj Srbije, modernoj. Da imate predsednika opštine koji je saradnik mafije i koji ima svoj privatni zatvor. Ovo je neverovatno. Ja se nadam da će tužilaštvo odraditi svoj posao i policija će utvrditi prvo ko su ti ljudi, ti kriminalci koji su tukli ovog čoveka, od koga su uzimali pare, kako je moguće da predsednik opštine ima svoj privatni zatvor. A videli ste da juče Đilas u prostorijama tog privatnog zatvora drži konferenciju za štampu. I to samo pokazuje na šta bi ličila Srbija kada bi, ne daj Bože, Đilas i Bastać došli na vlast. Mnogi postavljaju pitanje zašto je Lešnjak to prijavio gradskoj upravi. Zato što je normalno da se prijavi gradskoj upravi, zato što kad ste uzbunjivač, onda prijavljate tamo gde se desila korupcija. Gradska uprava je nadležna za grad Beograd. Mi imamo po zakonu o uzbunjivačima osobu koja je nadležna za prijave takvih. Imali smo nekoliko takve prijave koje smo prosleđivali onima koji su po zakonu nadležni. A opština Stari grad je deo gradske uprave. Potpuno je normalno da uzbunjivač to prijavi gradskoj upravi. Procedura je sprovedena u skladu sa zakonom, upućena je svim nadležnim organima i onda je sud taj koji dalje vodi postupak, odnosno dodeljuje status uzbunjivača. U svakom slučaju, potpuno je prirodno da je on kao uzbunjivač to prijavio gradskoj upravi, odnosno onome koji je nadležan, umjesto što vi imate lažno uzbunjivača, ovih, sećate se one priče o lažnim uzbunjivačima koji su inače trčali, pa to slali su podatke po medijima ili gde su radili. Ovo što je radio Lešnjak je pravi način kako neko ko posjeduje podatke o korupciji treba da postupi. I mi pozivamo i druge ljude koji imaju bilo kakve podatke o bilo kakvoj korupciji u Skupštini grada, znači i u gradskim opštinama, nezavisno da li se to odnosi na one ljude koji su bilo koje političke stranke, da su oni članovi Srpske napredne stranke ili, ne znam, ove Đilasove stranke ili Demokratske stranke ili neke treće stranke, da prijave korupciju. I prema svakom ćemo se odnositi isto. Onaj ko vrši korupciju mora da odgovara. Nevažno iz koje stranke član. Vi znate da smo mi uhapsili predsednika opštine zato što je pokušao, odnosno zapalio kuću novinara koji je član Srpske napredne stranke. Ne ponašamo se kao Đilas koji kad njegov član zapali moju knjigu kaže, ma nije to strašno, to je u redu. Ne ponašamo se kao Đilas koji štiti ovog kriminalca Bastaća koji je njegov tamo podpredsednik stranke, njegov predsednik gradskog odbora koji ima privatni zatvor. Interesantno je da se niko do sada iz Stranke slobode i pravde nije ogradio. Ne od Bastaća, već od mogućnosti da je Bastać vršio kriminalne rade. Neko je mogao možda da kaže da postoji pretpostavka, odnosno kako se to pravnički kaže, prezumpcija nevinosti. Dakle, ali da bi, ako se dokaže da je kriv, Bastać trebalo da snosi posledice. Nije ovo jedino krivično delo koje je Bastać počinio. Pa nekoliko dana ranije je uhapšen na aerodromu kako nosio koliko 13 i nešto hiljada evra, kako je objavila carinska uprava, a zakon je dozvolio 10.000 evra. Pa se sećate da je... On navodi da je to nosio bolesnom drugu. Ali ne, znači, novac, znači, obavezan je da prijavi novac, znači, u skladu sa zakonom. Pa da se sećate kada smo rekli da je 25% budžeta potrošio tako što je uplatio na račune dve privatne firme, a onda sa računa tih privatnih firme deljene su takozvane plate odbornicima, pozicije i opozicije u njegovoj opštini, što je klasično delo političke korupcije i
sukoba interesa. Sam Bastać tvrdi da nije kriv, da je sve namještelika, ali odbija da se pojavi na poligrafu. I to je Bastać radio. Da ne pričamo o tome, sami ste rekli da je mu sportski centar Milan Gale Muškatirović 25. maj ostavio dug od 1 000 000 evra. 1 000 000 evra je napravio dug. Znači, budžetska inspekcija grada je mesece provela u toj opštini. Šta su našli, vidjet ćemo, njihova obaveza da to prijave nadležnim organima. Verujem da kada završe posao to ću raditi, jer su nezavisna institucija. Ali hoću da kažem, činjenica je da je Marko Bastać sklon vršenju krivičnih dela. I ovo što ima privatni zatvor i što je tuko su u komu očigodno, samo vrh ledenog brega te kriminalne grupacije koju on vodi. A Dragan Đilas je saučesnik u tome, jer je Dragan Đilas čovjek koji to niti osuđuje i na kraju krajeva štiti ga, jer je on predsjednik stranke u kojoj je Marko Bastać. Kao što je Dragan Đilas, to moram otvoreno da kažem, odgovoran za sve što se desilo ispod galerije Progres. I vidim da on pokušava na konferenciji na štampu da kaže, pa on je ko francuska sobarica, nema veze s tim, on ništa ne zna, on je tako, njega je to tako optužuju. Dragan Đilas je na dan kad je održana, to je trebala se održi promocija moje knjige, poslao zvaničan poziv preko medija i vaša televizija je to dobila, da se njegove pristalice, ti narkodilerovi, kriminalci, Bastaćevi i zaposleni kod njega u stranci, u firmama njegovim, okupe ispred galerije. Sve što se desilo ispred galerije je direktno njegova odgovornost, jer po našem zakonu on je odgovoran kao organizator neformalnog protesta, po taj protest nije bio najavljen policiji. Vi ste podneli krivičnu prijevu protiv Dragana Đilasa, protiv još trojice članova, ako se ne vrame Saveza za Srbiju, zbog čega? Krivičnog dela ubistva, pokušaj ubistva, jer je on odgovoran za sve što se desilo. Znači, upozorili ga ste da će biti odgovoran ako se nešto desi nekom od članova vaše porodice? Zato što je dovodio ljude pred zgradu u kojoj živim. Ja za razliku od Đilasa nemam nekretnine od 25 miliona evra. Ja imam isti stan u kome živim i 2003. 2005. i 2007. i ništa se tu ne menja. Znači, ja nisam za razliku od njega, nemam nekretnine i ne krijem gde živim. Živim u centru grada, tu živim 100 godina, idem u iste kafiće i onda on dovede onog Miljuša, što je glavni organizator paljenja moje knjige, dovede ga da sa tim kriminalcima i huliganima prete moje porodici i stoji ispred moje zgrade. Ajde da vidimo samo taj snimak još jednom da pogledamo ako se slažete paljenja knjige, jer bilo je mnogo govora o tome da su svi događaje ispred galerije Progres pa i paljenja knjige bile namešteni. Zamolio bih režiju da pogledamo to. Sad podmećete ljude koji su palili knjige da bi optužili nas. Dakle, niko od aktivista juče nije palio knjigu. Bilo je, dakle, mnogo govora da su događaje koje smo videli u potpunosti namešteni. Išlo se čak do toga da su govorili da je sam Aleksandar Vučić organizovao paljenje vaše knjige. U međuvremenu,
desilo se, dobili smo ove dakle, dokaze. Dragan Đilas je priznao da je član njegove stranke učestvovao u paljenju knjige, ali da neće snositi posledice, odnosno da ga neće isključiti iz stranke. Pa sećate se šta je Đilas govorio kad se desilo paljenje knjige. Sećate se da je pričao o tome, evo imate tu Mariniku Tepić koja je sad kod njega u stranci, to je treća, četvrta stranka i ne znam koji lider koji je promenila za ovih nekoliko godina. Znači, sećate se kako je na RTS-u bezočno lagala kako smo mi i SNS organizovali paljenje moje knjige. Pa Bastać je držao sutradan konferenciju za štampu da je takođe lagao da je govorio o tome. Evo sad se pokazalo da su ti ljudi došli organizovano. Taj čovek, čija se ruka vidi po toj jakni, taj čovek je došao u koloni koju je vodio Branko Miljuš. Kao ovce ih je vodio. Kao, znate, i onda oni pričaju, tu su neki spontani građani. Jedan iz Smederevske Palanke, čuli ste šta je rekao, drugi predsednik, jedan iz Obrenovca, ne znam odakle. Imate onaj što je upadao u garažu, taj vam je iz Lazarevca, taj što je posao sa Bastaćem orgio po autoputu, što je napadao mog vozača. To samo jasno govori o tome da su to bila organizovana grupa koju su oni doveli tu. Ko su narkodileri, trojica narkodilera sa Karaburom i dvojica iz Vranja? Ja se nadam da će se objaviti njihova imena, da ćemo vrlo brzo videti ko su ti ljudi, jer to su ljudi koji dolaze, koji prate Marka Bastaća. Ima tu i vlasnika menjačnica koji su poznati po sumnjivim poslovima. Ovaj iz Lazareca je bio vlasnik neke kafane gde se svašta dešavalo i tako dalje. Tu ima različitih sumnjivih ljudi koji su plaćeni od strane Bastaća i Đilasa da rade, da prave taj haos u Beogradu. I kao što vidite, oni su svuda. Imate ih tamo i na RTS-u kad upadaju s motornom testerom, imate na svim skupovima Đilasa. I onda Đilas kaže, pa jeste, naš član je palio, ali dobro, nije to i neka knjiga, nema veze. Tužilac kaže, pa to je ako nije to krivično delo, možda i nije. Ali ja da vam kažem, ono što je činjenica, Đilas Dragan će ostati zapamćen kao čovek, kao političar koji je prvi posle Adolfa Hitlera palio knjigu u Evropi. On i njegove prisutnosti. Jer on je odgovoran za sve što se desilo ispred galerije. On je pozvao te ljude zvanično saopštenjem svoje stranke. Po našem zakonu, on je organizator neformalnog protesta. I on je odgovoran za ono što su napadali mog vozača u garaži. Čoveka koji ima skoro 80 godina, treba da ih je sramota. Treba da ga je sramota šta su radili. Svidili ono trčanje po stepenicama. Šta to znači? Na šta to liči? Je li to pokušaj linča? Je li to pokušaj ubistva? Dragan Đilas je uradio nešto što nikada nijedan političar u novijoj istoriji Srbije nije uradio. Pozvao svoje pristalice kako bi pala krv. Jer kad pozovete svoje pristalice na mesto gde se okupljaju pristalice druge stranke, onda vi želite krv. Pošto, i još kad dovedete dilere, kad dovedete plaćenike, kad dovedete ovakve ljude, onda vi želite krv. I to je Dragan Đilas pokušao da uradi tog 14. oktobra. Hvala Bogu, krv nije pala. Očigledno je hteo da padne moja krv, jer na mene je to bilo usmereno. Ali očigledno, hvala Bogu, ničija krv nije pala. I to je nešto po čemu će ostati zapamćen, treba da ga je sramota. Jer to što je on radio, to samo može da uradi jedna politička ništarija i niko više. Gospodine Vesiću, hvala vam što ste bili uz Televiziju O2. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz O2 televiziju. Prijetno.